Veliki pozdrav sa kanala Veliki Miloš. Nisam mogao da odolim, a da vam se ne javim iz ovakvog okruženja. Nalazim se ovde kod oraha, vidite ga ovde iza mene, kod oraha ispod kojeg sam snimao svoj video kreiranje realnosti, biranje poslova i nedostatak očeva početkom oktobra. Evo me sad na istom mestu, samo što je sada zima i sneg. Ovo je uživancija, ja sam na Ciganskom brdu u Grodskoj. Šetam se sam, nema nigde nikoga. I mnogo mi prija. Prija mi zbog toga što u ovakvom ambijentu mogu da razmišljam slobodnije. Misli su mi potpuno drugačije kada sam u prirodi nego kada sam u kući, u stanu, u gradu, među ljudima, okružen velikim brojem ljudi. U prirodi čovek spoznaje mnogo štošta što ne može onda kada je u gradu i u civilizaciji takozvanoj. Tišina je, mirno je, čuje se samo lavež pasa u daljini i malo pre sam čuo svračiji cvrkut. Jedino to. Pomislio sam da bi bilo greota da vam ne prikažem gde se nalazim, a šetam i mnogo mi prija ta fizička aktivnost. Evo ovako u šetnji po snegu, osjećam da mi je potrebno još i više fizičke snage kako bih prešao određenu razdaljinu, nego što mi je potrebno kada nema snega. Ali prija mi. Kada god se vratim iz šetnje, a mogli ste u nekim mojim prethodnim videima da vidite baš da se šetam po prirodi i upravo ovom stazom kao i sada, osjećam se razmrdano, osjećam se osveženo. Radosniji sam, ispunjeniji sam, osjećam se zdravije, jednom rečju. Staza kojom niko nije šetao od kada je sneg pao očigledno. I razmišljam o mnogo čemu. Poslednju objavu na kanalu mogli ste da vidite 2. januara. Tu sam malo filozofirao, ali taj snimak je prošao dobro. Neočekivano dobro za mene. Najavio sam neke stvari, spominjao sam kreiranje realnosti, paralelne realnosti, ali su u zemlji čuda, Matrix, film Matrix. Šta beše još? Ovu aktuelnu situaciju u svetu u vezi sa koronavirusom i merama opreza i merama restrikcije i merama koje nam zabranjuju da živimo onako kako smo uvek živeli. Sve se to u jednu celinu sklapa, a pre neki dan sam dobio jedan komentar ispod mog videa koji se zove Tamna senka ženske lepote. Tu je jedna ženska osoba rekla da joj se sviđa to što sam rekao o ženama u tom videu i da je zanima da još snimam o ženama.
A ja, naravno da bih imao mnogo toga da kažem i o ženama kao i o muškarcima što pričam. Ali mi je potrebno mnogo vremena i koncentracije, mnogo strpljenja i dobre namere, mnogo razmišljanja, da bih sročio jednu priču smislenu i da bih naravno samim tim poslao poruku koja bi trebalo da bude dovoljno jasna i korisna vama koji me slušate i pratite. Prvo što mi je palo na pamet kada je ona rekla da bi volela još ponešto da čuje od mene o ženama, jeste to da sam ja kroz svoje iskustvo spoznao tu stranu ženske prirode ili ženskog života. Hoću reći, spoznao sam to da se žene plaše muškaraca. Mislim da se žene plaše muškaraca u velikoj meri, ali one to neće priznati. Neće priznati zato što je nepopularno. Kao što je za muškarce vrlo nepopularno i ponižavajuće da priznaju da se bilo čega plaše, tako je, Boga mi, i za žene nepopularno da otvoreno pričaju o svojim strahovima, a pogotovo za današnje takozvane jake žene, nezavisne, feministkinje, poslovne žene, samostalne i tako dalje. Jednostavno, neprihvatljivo je da se prizna činjenica da se plaše muškaraca. Na kraju krajeva, žene i žele da postanu što sličnije muškarcima, kako bi se oslobodile muškog uticaja, kako bi se oslobodile zavisnosti od muškaraca i kako bi pobegle, pod znacima navoda, pobegle od svoje ženstvenosti, od svoje ženske uloge, od svojih ženskih odgovornosti, svojih ženskih slabosti, svojih ženskih obaveza, koje one često doživljavaju kao okove. Sve to je svojevrsna perverzija i to je tako zbog toga što... Šta je perverzija zapravo? Ja ne znam stručnu definiciju perverzije. Međutim, perverzija je nastrano ponašanje. A nastrano je sve ono što nije prirodno. Sve ono što je posljedica straha može dovesti do perverzije. Kada se plašimo da priznamo šta osjećamo, kada se plašimo da bi nešto loše moglo da nam se desi i kada se plašimo bilo čega na duge staze, kada iz dana u dan živimo sa nekim strahovima, ili kada nam neko ulije strah u kosti i kada nam neko stalno puni glavu raznim štetnim informacijama, onda mi živimo u strahu. I samim tim biramo, to jest sami sebe navodimo na određene aktivnosti koje bi trebalo da nam posluže za to da izbegnemo neželjene posljedice, neželjene ishode kojih se plašimo. Tako žene
žele da izbegnu. Ono što su žene doživljavale tokom istorije čovečanstva, jel da? I onda dobijaju ono što dobijaju. To ne može biti korisno ni za žene, ni za muškarce. I ja znam da žene pate. Kao što i muškarci pate. Ne mogu muškarci patiti, a žene ne patiti. Ili obrnuto. Ako pati jedna grupa ljudi, pati i druga. Jer mi smo povezani. Naše veze su neraskidive. Svaka žena ima oca, svaki muškarac ima majku. Ženska i muška energija teku našim bićima. I jedino što možemo da uradimo jeste da radimo na svesti svojoj. Da prihvatimo stvari onakve kakve jesu. Da radimo na tome da naše akcije budu posljedica ljubavi koju osjećamo, a ne posljedica straha koji osjećamo. Kada su naše akcije, kada je polazna tačka za naše akcije ljubav, tada su i ishodi u našim životima mnogo povoljniji. Ukoliko je tačka polazišta strah, naše akcije će dovesti do neželjenih ishoda, koji nam mogu izgledati kao željeni. A da li ćemo živjeti u ljubavi ili da li ćemo delati iz ljubavi ili ćemo živjeti u strahu i delati iz straha, to zavisi od nivoa naše svesti. Svest, naša svest je taj ključ, taj prolaz kroz koji stvaramo ovaj svet. Zato smo mi kreatori. U zavisnosti od stepena naše svesti ili širine naše svesti, u zavisnosti od širine i stepena naše svesti, mi ćemo kreirati ljubav ili strah. Ta podela na ljubav i strah, to je vrlo gruba podela. Ljubav je sve ono što je lepo, prijatno, radosno, srećno, zdravo. Strah je sve ono što je strašno, bolno, bolesno, nesrećno. To je isto jedan samo malo širi opis ljubavi i straha. Jedino što možemo da radimo jeste da u sadašnjem trenutku obratimo pažnju na to kako se osjećamo. Kada se osjećamo dobro u sadašnjem trenutku i kada biramo svoje akcije na osnovu toga kako se sada osjećamo, to jest na osnovu toga što se sada osjećamo dobro, onda će i posljedice da budu dobre. Ne možemo se pitati, to je palo meni na pamet malo pre. Ako nas danas boli glava, treba da se zapitamo šta smo radili juče, pa nas danas boli glava. Nije rešenje u tome da nas glavobolja što pre prođe, nego da razmislimo kako smo mi iskreirali tu glavobolju, kako smo mi doveli do toga da se ona nama pojavi. Jer bol
koji osjećamo u glavi je samo jedan viši stupanj bola ili veći intenzitet bola koji smo osjećali prethodnog dana živeći pod stresom, živeći u velikim nedoumicama, živeći u strahu šta će nam se desiti, živeći u uverenju da nemamo dovoljno vremena, da moramo da žurimo, da nismo dovoljno dobri i tako dalje. Radeći ono što ne volimo, terajući same sebe da se foliramo, da se smejemo onda kada nam se ne smeje i tako dalje. Sve te stvari, kada lažemo sebe, kada teramo sebe na nešto što ne želimo, kada jednostavno radimo ono što nam pruža neprijatan osjećaj, to je bolno. A mi često taj bol zanemarujemo. I uvek čekamo samo da to prođe. Ali to zapravo znači da mi puštamo bolu, da puštamo strahu, da kreira naše živote. I tako izgrađujemo bol, gradimo ga i onda on bukne na kraju, recimo u vidu glavobolje. Ili u vidu bilo koje druge boljke ili bolesti. Ja imam svoju autoimunu bolest, ulcerozni kolitis, i sasvim sam svestan toga da sam ja to izazvao, a ipak sam celog života živeo na način za koji sam smatrao da je najbolji mogući. Uvek sam radio najbolje što sam mogao. Tako da, kada se razbolite, nemojte sebe kriviti što ste se razboleli, ukoliko ste svesni da ste vi iskreirali svoju bolest. Znajte da ste radili najbolje što ste mogli i onda se samo potrudite da naučite kako da stanje u kojem se nalazite postepeno poboljšate. Jer ono, takvo kakvo je, neprijatno, bolno, neželjeno, nije moglo da nastane preko noći. Vi ste ga kreirali danima, možda i godinama, najverovatnije godinama, ukoliko je u pitanju neki teži oblik bolesti. Isto tako, potrebno vam je određeno vreme da to razložite i da stvorite novi željeni ishod. Odnosno zdravlje, odnosno sreću, odnosno spokoj, ili već šta, ali sve to isto, zato što su sve to prijatna osjećanja. Eto, mogao bih ja još mnogo toga da pričam. O muškarcima i o tome, jao. Ovo je isto jedan video, onako malo neformalan, bez plana, bez jasne namere šta ću reći. Ali, evo, to je ono što ja upravo radim dok snimam ove svoje objave. I vi to možete da vidite. Ja ne znam kako će ovaj moj snimak proći, kako ćete ga vi dočekati, kako ćete ga vi prihvatiti, da li ćete ga pozdraviti i reći bravo Miloše, ovo si dobro rekao, ili će vaša reakcija da bude bledunjava, mlaka, znate. Ali, upravo se o tome radi. Ja, snimajući ovakve videe, želim vama da dam, da vam pošaljem poruku, da vidite da sam zapravo spontan i da ja samome sebi, iako sam perfekcionista, nastojim da oprostim to što moji snimci ipak nisu savršeni. Jer da bi moji snimci bili savršeni, ja bih morao da lupam glavu 100 godina, morao bih da prolazim kroz silne faze nezadovoljstva, stresa, jer verujte mi, iz iskustva znam, jer već snimam skoro 4 godine, uvek nešto
po zlu. Odnosno, uvek se desi nešto što nije očekivano, nešto što nije željeno. Ili osvetljenje nije dobro. Sunce zađe za oblak. Buka se čuje u pozadini. Prolaze pored mene, recimo, ljudi koji, za koje ja ipak ne želim da slušaju šta ja pričam dok snimam. Ili inspiracija mi ode. Ili zaboravim šta sam hteo da kažem. Ili ukoliko sam se pripremio dobro za video i ukoliko sam sve po stavkama čak i napisao, onda ne mogu da budem dovoljno spontan zbog toga što sam sve već unapred napisao. Razumete li? A ja želim da budem i spontan, i dinamičan, i da moje priče budu sadržajne, i da budu zanimljive, i da budu duboko umne, i da budu, razumete, ja želim sve, i da ambijent bude lep, pozadina da bude lepa, i osvetljenje, i zvuk. Da, nekada me mobilni telefon kojim se snimam izda, tako reći, memorija je prepunjena, ili se čuju, ili mi neko pošalje poruku pa mi prekine zvuk na videu. Razne stvari se mogu dešavati. I zato, evo, ja sam neobrijan, zarastao sam, kosa mi je čupava. Neko može da kaže da sam ja ludi intelektualac, neko može da kaže da sam ja neki šumenko, neki otkačeni usamljenik koji se šeta po snegu, gde niko ne ide, potpuno sam, ali ja uživam u ovome. I evo, kad sam već rekao sneg i šetnja, radi se o prirodi. Ja se nalazim u prirodi i, kao što rekoh malo pre na početku videa, osjećam se dobro. Noge su mi aktivne. Šetam. Udišem svež vazduh. Ceo dan mi onda lepše prođe kada se vratim iz jedne ovakve šetnje, a danas, pogotovo poslednjih godina, šetnja po snegu je velika retkost. Takvu priliku ugrabiti je velika, velika sreća, bar za mene. Pogledajte ove jelke u pozadini, ove četinare pod snegom. Uživancija. Ja se nadam da će snega biti još. Ali onda odmah dolazimo do priče o globalnom zagrevanju. Često mi isto pada na pamet pitanje plastike. Nama je sve plastično. Plastika ne može biti zdrava. Ona ne može biti zdrava. Čim joj je potrebno nekoliko hiljada ili nekoliko miliona godina da se razgradi? Takođe, često vezujem plastiku i muškost. U današnje vreme mi se hranimo hranom koja je uglavnom upakovana u plastiku. Te supstance iz plastike prelaze u hranu. Mi tu plastiku zapravo jedemo svakodnevno. Takođe se pravi paralela, odnosno spajaju se kao uzrok i posledica plastika i plodnost, ne samo kod muškaraca, nego i kod žena. U nekim studijama možete da pročitate da je plastika prisutna unutar fetusa, ploda, zametka, odnosno bebe koja raste u majčinoj utrobi, ili da je prisutna u posteljici, unutar materice, kada je žena u drugom stanju. Da li je to zdravo? Da li je zdravo za nas muškarce da se hranimo plastikom?
Znate li koliko ima muškaraca čiji su spermatozoidi i suviše spori, pa ne mogu da oplode ženu, ne mogu da ju naprave dete, a silno žele da postanu roditelji i muškarci i žene, recimo. Sinoć sam se šetao isto po snegu, bilo je već 10 sati uveče, ali ja nisam mogao da odolim zato što je počeo da pada sneg i ja sam se oduševio odmah i izašao napolje. Šetao sam se ovde po Grockoj u kojoj živim, sneg je već dobro bio napadao, ali nisam video ni jedno jedino dete da se negde sanka, recimo. Doduše, bilo je 10 sati uveče, pa ipak je to možda kasno za decu da izlaze napolje. Međutim, istina je da danas ima mnogo manje dece nego što je pre bio slučaj. Mi smo podigli naše standarde do beskraja. Svi čekamo savršeni trenutak, savršenu mogućnost, savršenu situaciju, savršeni posao. Svi čekamo da dobijemo, da zaradimo velike pare, da kupimo velike kuće, da budemo u mogućnosti da sve moguće sami ostvarimo, sve sami, samostalni da budemo, pritom, a onda da nađemo savršenog partnera koji savršeno izgleda, koji je savršeno raspoložen, koji nikada nije nikakve probleme u životu imao, koji će da nas oplemeni, sa kojim ćemo zauvek da budemo zajedno, s kojim ćemo da se stalno volimo i nikada nećemo da se svađamo, koji nam ni na koji način neće nikada ništa zameriti ili loše uraditi ili nas nikada neće izazvati, nikada u nama neće probuditi neke naše traume iz mladosti. Dakle, sve želimo da bude savršeno, pa tek onda da eventualno rodimo neko dete. Ne želimo da deca rastu u nekoj sredini koja je po našem mišljenju neodgovarajuća. Ne želimo, žene ne žele da se ugoje dok su trudne. Milijardu razloga nalazimo za to da odložimo rađanje, da odložimo sve moguće procese koji su prirodni. A onda nam na sve još dolazi i ta priča o plastici, o sterilnosti, o takođe zagađenosti vazduha. Ja se ovde šetam jer je ovde vazduh mnogo, mnogo čistiji nego kada se spustim dole niz brdo, kad dođem do svoje kuće ili kada se spustim do centra Grocke. I svi smo poslednjih godina osetili koliko se naš kvalitet našeg vazduha pogoršao. Kada izađemo napolje, možemo samo da vidimo oblake dima i u svojim nosevima i u grlima osjećamo čestice tih spaljenih materija koje se u dimu nalaze. Mi to udišemo i stalno kritikujemo to i optužujemo jedni druge, umesto da se složimo jedni s drugima, da smo mi odgovorni što smo sve to uradili samima sebi. To je pokazatelj nivoa svesti čovečanstva. I malo pre dok sam se peo uz ovo brdo, setio sam se jedne svoje misli, koju sam kasnije pročitao čak i u nekim knjigama, jer to je očigledno jedna univerzalna istina. Mi ljudi smo vrsta koja za sebe smatra da je najinteligentnija na ovoj planeti Zemlji. Ali vrsta koja ovakve stvari radi samoj sebi, a onda svaljuje krivicu na druge, svakako ne može biti nazvana pametnom. Sve druge žive vrste na ovoj planeti uopšte za sebe ne smatraju da su najpametnije i najinteligentnije, ali čovek smatra za sebe da jeste najpametniji i najinteligentniji. Moje uverenje jeste upravo to, da
takva, da takve reči i takvo takvi hvalospevi upravo pokazuju da smo mi, ljudi, najgluplja vrsta na ovoj planeti Zemlji. A da ne pričam o tome da postoje, ja verujem, i druge planete, i drugi oblici života na drugim planetama, u drugim sunčevim sistemima, u drugim galaksijama. I da postoje druge dimenzije u kojima postoje drugačiji oblici postojanja. A mi živimo u ovom trodimenzionalnom svetu i smatramo da je ovaj svet sve što postoji. Da li je to dokaz naše pameti ili naše ograničenosti, odnosno tupavosti? Vidite, šta sam sve ja pomenuo u ovom videu? Šetnju u prirodi, ženske stavove, muške izazove, ekologiju, univerzalne istine, vanzemaljce, dimenzije raznorazne, zagađenost, sve i svašta. Ljubav, strah, osjećanja, svest. Zato sam u nekim svojim videima prošle godine pominjao kako ne znam na koji način da nastavim ova svoja snimanja, jer ima toliko toga što želim da kažem, da jednostavno ne mogu da napravim jasnu granicu između određenih tema. Za mene se teme nastavljaju jedna na drugu, što zapravo i nije ni malo čudno, jer sve one čine jednu veliku celinu. A opet, slušajući moje snimke, vi ste sigurno mogli da zapamtite to, da je ljubav vrhunska istina, da je ljubav jedinstvo svega postojećeg. Tako da, ukoliko ja želim da budem primer ljubavi, onda treba da radim ono što ljubav jeste, a to je da u svojim pričama spajam sve teme, da dajem sebi slobodu da kažem sve ono što mi u trenutku dođe kao inspiracija, jer to je onda sprovođenje ljubavi u delo. Ja to radim, dok me vi ovako slušate, ja to radim na rečima, mislima i svojim rečima, dakle, puštam ih da se slobodno razvijaju, da teku svojim tokom i da ih ja onda iznosim pred vas. To je ta bezgraničnost. Ukoliko stavljamo granice, barijere, delimo teme, jednu temu od druge teme, trudimo se da budemo savršeni, zamerajući sebi što smo nesavršeni, ne prihvatajući sebe kao nesavršene, odnosno ne shvatajući da smo mi zapravo savršeno nesavršeni, mi tako živimo onda u strahu. Mi tako zapravo pružamo otpor onome što je ljubav. A ljubav je jedinstvo, ljubav je sloboda, ljubav je povezivanje, ljubav je uključivanje. Ukoliko se trudimo da nešto isključimo iz svog života, iz svoje svesti, ukoliko se nečemu opiremo, pružamo otpor, ne damo da ono uđe u našu svest, u naš život, ukoliko delimo stvari, onda mi to radimo zato što se plašimo. Plašimo se. Ljubav je, ukoliko želimo da ljubav sprovedemo u delo, mi treba da spajamo stvari, a ukoliko nam odgovara da živimo sa strahom, onda ćemo razdvajati stvari. I upravo je to razlog zašto mi jedni druge optužujemo za zagađenost planete. Kada bismo bili svesni da smo svi mi jedno, onda bismo bili svesni da smo svi mi zajedno
zagadili ovu planetu. A samim tim bili bismo svesni da nisu drugi ljudi odgovorni i da nisu drugi ljudi oni koji bi trebalo da preduzmu neke mere kako bi se ova planeta iscelila, odnosno vratila u jedno prvobitno zdravo stanje, već smo upravo mi početak promene. Početak promene je ovde, u nama i u našem srcu. Budite slobodni. Prihvatite svoje nesavršenosti. Zato ja pričam o tome da imam autoimunu bolest. Zato ja pričam o tome da nisam nikada imao ljubavne veze i da sam svoju nevinost seksualnu izgubio tek sa 32 godine i to sa prostitutkom. Zato govorim o tome da sam studirao 12 godina fakultet koji nisam voleo. Zato govorim o silnim svojim promašajima, jer sam, kada sam sve to spoznao, kada sam sve izgubio, ja zapravo shvatio da više nemam šta da izgubim i da sam ja u stvari sada slobodan, jer sam umro stari ja, ali sam se rodio novi ja. Svesniji, sposobniji, svežiji, čovek koji na jedan drugačiji način pristupa životu, svetu i radi na tome da od sebe napravi, da iz sebe izvuče najbolje i da to podeli sa drugima. Eto, to su te priče sa snežnog Gročanskog brda, Gročanskog krajolika, evo su četinari iza mene. Ja stvarno uživam, sada pada sitan sneg, u daljini je maglovito. Ja se nadam da je to magla, a da nije smog, mada je moguće da je smog. Samo zajedno možemo da promenimo stvari nabolje, a sreća je u nama. I evo sad ću pomenuti još jednu misao koju sam čuo od Till Svon, mada sam opet i tu misao ja nekada promislio sam, jer svi smo mi prikačeni na istu višu svest i tu nema nikakve razlike. Svi smo sposobni da spoznamo univerzalne istine. Dakle, sreća je u nama. I kada odagnamo sve štetne misli, sve misli koje nam zadaju bol, onda je sreća sve što nam preostaje. Mi smo sreća, mi smo ljubav. Samo treba da se preusmerimo sa staze straha postepeno ka stazi ljubavi i da hrabro prihvatimo herojski, junački da prihvatimo to da smo mi ljubav i da zapravo nemamo čega da se plašimo. Nemamo čega da se plašimo. Ljubav možemo da sprovedemo u delo, a na taj način ćemo i druge ljude nadahnjivati, nadahnuti, da to isto urade. I to zaista rade heroji. Nije ni čudo što ćete u mnogim bajkama ili predanjima o superherojima čuti to da su oni prepoznati i prozvani herojima onda kada su pokazali da su spremni
da daju svoje živote za druge. Da su spremni da daju sebe i da se žrtvuju za neki svoj ideal, za ostvarenje svoje ljubavi, za ostvarenje svojih najviših stremljenja. To su heroji, jer mi jesmo ljubav i mi jedino što možemo biti jeste ljubav. I kada umremo, mi se vraćamo u čistu ljubav. Hvala vam također što ste... Sad ću još reći jednu stvar. Ana Bučević je 6. januara objavila svoj video, dakle to je bio pravoslavni badnji dan, 6. januar, objavila je svoj video o motivaciji za 2021. godinu. I upravo u tom videu je pomenula Till Svon, koju sam ja malo pre spomenuo. Posle toga ja sam odjednom primetio kako meni na mom kanalu raste broj pregleda za upravo moj snimak o Till Svon, koji sam ja objavio još pre 15 meseci. Prvo sam se zapitao o čemu se radi, jer ja sam baš prethodne večeri pričao sa jednim mojim drugom o Till Svon i rekao sam, preporučio sam mu njene knjige i poslao sam mu neki link da pogleda ko je ona i tako dalje. I onda sam pomislio, Bože, pa da li je to mene univerzum sada nagradio, da li sam ja to iskreirao pričajući o Till Svon, da ljudi počnu da gledaju moj video o Till Svon. A onda sam shvatio da je zapravo Ana Bučević u svom videu pomenula i rekla, pogledajte na, izguglajte za Till Svon ko je ona, zato što je Till Svon sad na početku godine dala svoja predviđanja za 2021. godinu. Tako da hvala vam što ste obratili pažnju na moj video koji se zove Nađite vašu životnu svrhu. A on je zapravo inspirisan onim što je rekla Till Svon u svojim videima o toj temi. Dakle, provalio sam vas, znam zašto ste gledali Till Svon, zato što ste čuli od Ane Bučević. Hvala vam još jednom na toj pažnji. To je isto jedan lep moment kada čovek nešto objavi u prošlosti i onda malte ne i zaboravi na taj video, ali on ostaje tu, čeka do momenta kada će da doživi svoju slavu. Jel da? Eto, to su sitne životne radosti, to su ti neočekivani trenuci koji mene zaista čine srećnim. Kao što znate, za mene je moj kanal velika dragocenost i zato se ja njime bavim. Ja vam se od srca zahvaljujem što ste slušali ovo moje predavanje, već 43 minuta puna. Odužio sam, ali već sam vam rekao zbog čega to radim. Verovatno ću još ovako nešto snimati na ovaj način, jer početka nema. Kraja nema, početak i kraj su naše iluzije, isto kao što je i naša razdvojenost iluzija na ovom svetu. Mi sebe nazivamo jedinkama, imamo svoj ego, na grčkom ego znači ja, dakle mi svako od nas ima svoje ja i mi zbog toga ovde u ovome svetu, kao što i Dolores Cannon u svojim videima, odnosno u svojim predavanjima govori, pa i Till Svon takođe, mi živimo u iluziji odvojenosti. Mi smo ovde na ovome svetu svi kao bajagi odvojeni i zbog toga često zaboravljamo da smo mi svi zapravo jedno. Upravo zbog te iluzije odvojenosti mi živimo u strahu, jer se plašimo da smo ugroženi, plašimo se da nam se nešto loše može desiti, plašimo se da nam se da nešto možemo da izgubimo i tako dalje i tako dalje. Ali to, o tome nekom drugom prilikom. Ja vam se još jednom zahvaljujem što ste bili uz mene. Eto, iz ovog divnog, snežnog ambijenta vas pozdravljam. Nadam se da će slika biti dovoljno živopisna i da će
odgovarati stvarnosti. Tako da vidimo se u narednom videu. A do tada uživajte. I hvala još jednom.